Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Odu mi sam ti ja vidio što se ovdje prodaje sve. Ha evo, gledajte. Jel ovo je za cipele buvati ovdje? Je, je, za posebne cipele. Velike, priko 46. Mhm, sad će. Mili Bože. Dobro da mi ništa jebemo. Gospođo, jel mi možete molim vas reći zašto ovo žene kupuju? E, dragi moj gospodine, žene vam to kupuju zato što se osjećaju nezadovoljnim i nemoljenim. A neke žene to kupuju da bi uvele malo više mašte u svoj seksualni život. A neke zato što maštaju o drugim muškarcima. Za koji kurac će drugi kurac kad i ovaj kurac ne koristi za kurac? Ha! Jel ne znaš njen upravljac? E, onda vam je to sve za kurac. Ma jebe nju i istoprsku konfekciju. Ništa, doći ja drugi dan pa ću uzeti nešto da imam našto sist. Čini mi se da...